Kako situacija zahteva, izdržali smo, ja to uvek kažem, izdržat ćemo. Očekujemo sada pomak i poboljšanje. Jedino je sad što, recimo da nama doktorka preporučuje kao stručnjak, dalje lečenje kod svojih lekara, nama knjižice nisu overene. Kako ste vi zdravstveno trenutno? Pritisak šećer? Teško je, pritisak šećer mi je skočio. Koliko je mi šećer? U odnosu na kad sam ušao, bio mi je 5.3 od kuće, a sad je 8.3. Pritisak? Pritisak je bio 175 sa 90, pa je sad 160 sa 90.